Gospodine Stankoviću, ne treba biti tužan, šta više, treba samo žaliti zbog toga što je vaš tim u drugom poluvremenu u svemu nadigrao favorita, ja bih rekao, skupo plaćenu ekipu Wintersporta. Sve čestitke i vama i vašim momcima, njih pet odigralo je celu utakmicu, što je bilo teško. Gosti su imali 12 igrača u rotaciji. Dakle, moralni pobednik je Pirot, bez obzira što je 4-2. I sve, čujete kako se raduju Nišli kao da su pobedile Barcelonu. Pa jeste, znači njima je to mnogo, mnogo bitna utakmica. Nemam šta da zamerim svojim igračima, sami ste videli, dali su sve od sebe. Imali smo igru, imali smo šanse, nismo iskoristili. Primili smo najbitniji onaj prvi njihov gol, to se otvorilo. Ono što smo mi trebali da igramo, oni su igrali, mi smo jurili, ali taj prvi gol je otvorio sve, znači, i onda smo morali i mi da krenemo, da imali smo šanse, nismo realizovali, to je to, da kraj krajeva, Bože moj, idemo dalje, prva utakmica, sad ću imati na raspolaganju sve igrače, tako da imamo za čime da žalimo, jer imali smo šanse, mogli smo. Da čovjek nije bio u vašoj koži, kad se okrenete na klub imate samo jednog igrača, to je neravnopravno, vaši nisu mogli da igraju zbog one proklete utakmice u Smederevu, tako da već u sledeće utakmice će se stanje normalizovati i ja se nadam da će sve biti bolje. Tako je, tako, ja kažem, samo neka blaga uteha jeste to što smo imali šanse, igrali smo i, kažem, i parirali smo sa pet igrača, to mogu samo da kažem da je neka blaga uteha, ništa više. Bili ste bolji u drugom poluvremenu i to neka bude sveukupna uteha. Glavu gore, idemo dalje. Jasno, idemo dalje.